Alo. Šta gledaš? Ništa. Gledam ove, imaju neke lijekove na popustu. Ćao ljudi, dobrodošli u naš novi video. Ama, evo Amele, moramo ići sa malo. Ovo smo odlučili da krenemo video, sam da vam prije nego što krenemo. Evo ovdje se pravi Lidl. A, hoćeš Amela ti kako se zove kad se otvori Lidl, odmah juriš u Lidl. Da, da vidimo šta ima, možda nešto... Odmah moraš, hoćeš sam što će li biti? Hoće li biti tuča ispred Lidla? Pa, možda hoće, možda neće, zavisi sve. Ko će prije ući? Ko će prije ući, da. Evo ga, znači tu se pravi, bit će mi se to brzo gotovo, nisam ni gledao kad će. Ali evo tu je i Tropik, znači konkurencija raste. Tropik, dole onaj centru. Bingo. As, da, bingo. A evo, dol... gore je Đurić i Fortuna. Poslije Mine, jel? Da, poslije Mine. Su. Znači u krugu... Pa sve je tu. Ne znam ni koliko. Sve na korak, 5 minuta gledajte, koliko, hodanja. Koliko skupa lijekova? Ajuj, gledajte. Gdje sta? 1, 2, 3, 4 kutije jednog lijeka, pa onda 2 kutije, pa onda još 2 kutije, i onda još 2 kutije, i još 2 kutije. I to... fali mi još jedna kutija, pošto... Moramo ići neku drugu, ta Amela u stvari babi kupuje, jel tako? Da, ovo je za babu, pošto kaže baba joj kako ću ići hladno, ono rekao pa otićemo, rekao ja i dobro, svakako. Rekao mi je usput pa ću dići. Da, lijekove. Pa ćemo otići dole na selo odnijeti. Da, odnijet ćemo na selo. A Jamela mora i sebi da vidi ovi čizme, cipele za zim. Da. A dobro ima ovi svoje. Da. Ja sam čak obu Amela me nagovorila. Moraš, kad je klimat. Da, i znate da je Amela mora ispoštovati ovu večeru. Da. Ručku. Tako... Aj, prela, što stojimo na pješačkom? WTF.
E, naravno ljudi, evo ovdje sad nema muzike. Da. Ja sam bio da Amela uzme one plitke, polucipale patike, ona kaže da ide još da vidi, a? Ja bi da vidim, ja ti još tude, u centrumu, pa ako tu ne bude ništa, ako mi se ne sidi, onda ću se vrati uzeti tamo. Ajde, tam tam. A ja sam mislio grebati o jaknu dok je Amela u kešu. Pa što nisi? Ali ništa. Nema veze. Ali dobra je jakra. A? Dobra je. A kad odem u Banja Luku već? Ne volim kad me naduva jakna. I tako sam debel, još me jakna naduva. Pa tako je jakna, takav je materijal. A je? Šta ja mogu? Nešto vidit ćemo sad. Imam ovu, znaš. Ali eto. One hour later. Ne piše Adidas. Ne piše Adidas. Druže. Da se kladimo. Ajde. Ajde. Adidas, bolan patik, cipela. Nisu Adidas. Nisu Adidas. Et ja lud. Bolje niš naći. Aj, pošta ćeš po večeru. Da, u večeru, ako su Adidas. Ja plaćam večer. Ako nisu Adidas, ali, ne, baš, šta ne zbunješ? Ako su ni, Adidas. Ako su Adidas, ti plaćaš. Ako su Adidas, ako nisu ja. No, tako će. Ajde. Adidas, volan, stani. Ajde, stani, daj rukujemo. Evo. Ajde. Adidas, šta ti je normalno? Ona mene uči, ljudi. On mene uči. Ona je sad obišla 10 radnji. Ja joj govorim da su ono Adidas patike. Ona viče, nisu. Imaju kao slično su Adidasu, ali nisu Adidas. E sad, a šta ja nađem znak na njim Adidas? Znači večera odmah. Ništa makaroni tu. Sad večer. Znači odmah tu na večer, ljudi. Evo ovdje. Drito. Može. Mene, boga mi, isto sa desertom ćeš me pratiti, ješ puno. Može. Aj. Aj. Ja, lud, ona pametna, aj. Još šepam i moram ići. Što piše? Viš da nisu Adidas. A? Jel nisu Adidas? Nisu Adidas. Šta je ovo? Aj sad kup. Aj sad kupuj. Može ne 400. I? Ajde, šta sad? Neću se vrlo. Doćeš uzmati? Jesu li Adidas? Adidas. Pa? Da, kladili smo se u večeru, sad ga moram bot na večer. Eto. Znaš šta je, Amela? Znaš šta je rekao ovaj Charles Barkley? Šta je rekao? Zašto ulaziš u frku ako si slabiji? Da. I? Jesu li Adidas? Adidas, nisam li dvojila. Stani, ko je u pravu? A me strah, nekako su mi prsi iskovo. Sačekaj, ko je u pravu, jel Adidas? Adidas je, ti si u pravu, šta čuješ? Su, jel ti drago što si u pravu? Jesu lijepe? Drage, lijepe su. Jel se ti sviđa najviše? Da. Ali kao nisu... Nisam htjela uzeti zato što nisam bila sigurna. Mislim, nije mi sad do Marki, ali eto. Ali jes. I? Šta piše ovdje? Šta je taj pročitan, nisam? Adidas. Sjedi, dodaj gas. Znači, večera. Ko plaća večeru? Ti. Ali sam, ko je u pravu, još jednom reci. Ko je u pravu? Ti si u pravu, čovječe, ti, eto. Što vadiš sad tu? Jes? Dobre su, evo. Ne, idemo prvo do marketa kup neke stvari, pa onda Amela vodi na večer. Kako nisu lijepe da im. Pišite vi ljudi. A koliko splatila? 120. 120 marak, to je 60 eura. Da. Skuplje nego moje. A vidi me. Potnje ove. Vidi.
Ne, vezi. Znaš ko je gazda, ko nosi Adidasa, ko nosi ovi. Prvo sam probao da vidim obe kakve su, ali ne vezi kod kući ću. Pa kući će, šta sad? Vratu, stav, idemo u market. I onda idemo da Amela ispuštuje nekom večeru. Ne tako. Hoćeš nos kartu noć? Da, hoću. Možda zatreba uvijek. Hajmo u market kup neki, idemo kup. Moram oni, znaš šta će? Oni kineske nudle, one ljute hoće. To, da. Onda ćemo ti sam. Pa ja, toga da ima kući. Ništa. Hajde. Hajmo. Two hours later. Ja, nastigli smo. Meni se patike sviđaju. Cipele. Cipele, da. Pa. Kako se te baba sviđa? Dobro. A? Jesu dobre? Dobre su, koliko sam pročitala na internetu, kako mi je ona žena rekla da su vodootporne, da ne prokošnjavaju, ali u slučaju rekla je da prokisnu nešto tako da mogu da vratim, da zatražim zamjenu patika ili u slučaju mogu da vratim, to jest da zatražim povrat novca u slučaju toga. Da čuvaš račun. Da čuvam račun, pa ćemo vidjeti. Meni su lijepe, što ja znam, mislila sam uzeti crne, ali nije, meni je dobra i ova boja. Ok je. Čak je rekao da uzmem malo broj veći zbog, ne znam, zbog tog nekog kalupa, ne pojma, nije iskreno. Pa manji kalup. Da, zato što je manji kalup, jeste pravo si. Dobre su. Dobre su, da. I opkladu sam morala da ispoštujem, naravno. Tako da izgubila sam opkladu baba, jer smo se aj dobro prepirali, je Adidas ili nije. Ja sam rekla da nije, onda je on rekao jest. Da, i morala je ispoštovat večer. Morala sam ispoštovat, da. Tako da, to je to od ovog videa. Mi idemo... Ićemo u Banja Luku, da. Ićemo ovih dana u Banja Luku, pa ćemo snimat neka tamo videa. Vide... Staj, prkice. Dođi vam. Ne malo onako, prsto lijevo desno. Ako po kartonu. Aliza, vamo. Je smotana, ne zna, vamo. Sakri prst iza. E tak. Gdje je luk? Gdje je luk, da. Bac ga, ovo ne gore, bac toga, bac. Stavljena manje pro luk. Nije, neće tako da se igra. Daj men. Alo, luk. Kaže, što su uzela te cipele, mogla s njoj kupiti. Eto, ostaće njoj ovo od cipela. Alo, puštaj. Puštaj, moša štrekanđe. Otkinut ćeš. Ovo je moj mali štrmak. Ovo ne kristi! Pusti to! Ne! Lekice! Imaš oštre kanđe.
Ništa, Amel, ajmo se odjaviti, im se sad mogla sa njom igra koliko hoš. Da. Tamo će ostati njoj kutija. Da, tamo će njoj ostati kutija. Da napraviš kućice. Da, to je to ljudi, vi lajkujte, komentarište, zaprati kanal, podijelite video u znak podrške. Mi se vidimo u nekom novom videu. Da, možda iz Banja Luke. Ćao. Ćao.